Veće ljudi, evo meni. Pozdrav, Raja. Evo nas, DM, meni i Evo ljudi, DM ćemo da vam snimimo kakve su cijene. Što se tiče torbi, tu je to. Par deka, tom se nije toliko promijenio. Nije se to toliko, to je... Sad ne mogu reći da mi je to toliko cijena. Tu je to negdje, cijene su. Možda, što ne rekao, par deka, par deka gor dola, malo je višlje, ali tu je to, to varira kako kad. Dobro, jesu ove od L'Oreala, jesu skuple malo, jesu. One ja jesu. One jesu. Da, a one mi jesu poskupo, odnosno. Ajde, imamo četke malo samo, eto to. To je ono što žene interesuje. Znači, češlji su vam otprilike, ove četke su po 5-6 eura, 8 kako koja. Ove su više plastične. Što se tiče kladonke, ovi malo skuplji. Oni jesu isto skuplji. I ovi sensitive, oni jesu skuplji. Ovi dole, ajde, oni su da, a ovi, tu i tamo. Ovi sensitive, ovi... Da, a dobro, on su uvijek i bili. Oni su bili skuplji, ali sad jesu malo i više. Ja, recimo, ovi znam da su bili... Oni su bili negdje po... 3.25, 3.90. Da, a sad je 4.95. Sad je 5 eura, ti vidiš. Oni jesu. Ovaj 5.45. Oni jesu poskupili. Da. Ovi recimo, one nisu. On tu je to negdje, 2.25, malo nešto. Neki možda 30 centi, 20 centi, oni sad nisu ono... Malo, toliko da je odskočilo. Da. Da vidimo ove, evo vidite, jesu. Evo vidiš, ovi jesu poskupli, oni su sad već... Evo vidiš, ovi imaš, evo po euro ide 95. Evo vidiš. Rexona. Rexona, Da, recimo on je već poskupio. Nivea isto tako, ona je isto poskupila. Otkud ovi Rexona po ovoj cijeni? Pa eto, ne znam, otiće i ona. Jer to otprilike bude ista cijena, sve to na isto. Možda uzmem dva. Muš. Da uzem, hajde uzeti ću ovaj, da vidim. Ja mislim da su oni svi po 4. 48, ajde. Ja mislim da su oni svi po 4. Uzmi taj plavi, ja volim taj plavi. Ti voliš plavi? Da. Dobro. Ovi od DM-a, ono su po 50 centi. Dobro, njih nisam koristila. Negi nisam koristila, ne mogu reći. Ne, ovi znam da su. To znam da su. Nivej nisam ljubitelj. Ja najviše volim od DAV. Od DAV i Rexona. Da. Ajde van da vidim, od van da vidim isto ove. Evo vidiš. Evo ove lakove za kosu, ja sam ovo nekad strašno koristila i dobro sam znala pošte. Ja to ljudi ne koristim godinama i ja stvarno ne znam. Je li to poskuplo, pa jeftinilo? A dobro, ti to i ne koristiš. Ja to stvarno ne koristim. Ja to smatram sad nezdravim i stvarno ne koristim. Ale... E, vidiš. Labello. Dva komada dođe, euro i 95. A imate jedan komad, euro i 15, euro i 45. Evo imate ovih od DM-a po 95 dva komada. O, evo ima maske od Evalei. Evo ima mjera za podočnjak. Da li imaš? Može, ma ima uvijek. Da viš, ti imaš podočnjak, ti to stvarno mogu. Pa mogu, ja volim što to žene koriste. Sve to dobro. To ti nekih 75 centi te maske. Tako. Ima i po 90. Ja,
evo ovako, ovaj DAV, on nije poskupio. Nivea je poskupila, ona je 3,95, oni su poskupli. I palma olive su isto poskupile, one su jedno 50 centi poskupile. Znači, jedino DAV nije. I DAV je 75, znači 7,5 deci. I Nivea isto tako 7,5 deci, ali je puno skuplja. DAV mi je jako dobar. Znači, daj mi ovaj roze DAV. Može. Daj. To znam da je poskupilo, recimo to. Evo baš... da vidimo na Baby on u front, da vidimo šta on ima. Od kak si postala baka, voliš sve na Baby, ha? Uvijek sam to volio gledati. Jel? To je čudno, ali volio sam to gledati. Vidiš, ovi šamponi su 2,95, ja mislim da to nije poskupilo. Ja mislim da je to cijena, otprilike to je ta cijena. To ni, ne bih rekao da je šta poskupilo. Dobro, ja viš... Ne znam. Ne kupujem, ali tu je to, ja mislim... Da. Ajmo na dječji. Da vidimo. Neki dan je neki čovjek rekao, kaže, koliko dođe toalet papir kod nas, kaže da je to u Srbiji jako, jako skupo, da toliko poskupljuju. Evo vidite, 3 eura i 45 je ovaj papir, 3 rolne, ove veće rolne. 3,45. To je ovo za kuhinju. Dok ova 4 dođu 2,95. To je poskupo, je. To je poskuplo, to je bilo... Ovo je malo loši kvalitet. Ovo je loši kvalitet, i tu ali su poskuple. I ove vrećice od smeća isto su poskuple. One poskupljuju stalno. Pomalo, ali poskupljuju. Evo mu papir. Ovaj prijatelj je pitao koliko. Dobro, ovo je četveroslojni, on je 5,65. Ali je on i kvalitetniji. Ali ovaj... ovo je isto četveroslojni, 20 rolni. Ja mislim da on... 9,95. 9,95. Dok onaj ako je od 3 sloja, 20 rolni, dođe u Rossmanu ili u drugim trgovinama 7,5, 7,25, tako nešto. Znači, ove 4 rolne dođu 2,5 eura. To je prije bilo 10 rolni. Otprilike 2,5, 2,95. Da vidimo šta Mira. Šta vam mogu reći? Ovdje u DM-u jako su ovi body dječji jako lijepi. Jako kvalitetni. Jako kvalitetni i nisu skupi koliko ja znam. Ovo ti je broj 70 i 480. 5,5 eura. Znači 5,5 eura. Ali su jako kvalitetni. Pazi. Pošto su ti? A ovi su ti... Evo ovi dođu 8 eura. Evo, jako lijep. A koji je ovo broj? Ovo ti je 60... O, to je malo. 62, 68. Ali šta ima, ljudi? U CA kad kupujete, ti su brojevi njovi manji. Ovi su veći brojevi. Miro, taj je veći broj. Oni su veći brojevi u odnosu na CA. Znaš? 68 ti je ko u CA 74. Znaš? Evo vidite kak je lijepi body. Ovo je veći body, baš 90 i nešto, da imamo i manji ovako. Jedan manji. 62, 68. I on dođe 4,5 eura. Evo vidite. 4,5 eura.
stvarno su lijepi. I ovoj mali čarapica, gledajte vi toga. Gledajte što su lijepi mali čarapice. Evo, 7,5 €. Baš su lijepi. Evo vidite, 2,5 €. Od 18 do 19, znači broj. Ajoj, što je lijepa. A gledaj što je lijepa igračka za djete. Nisam koliko dođe. 4,95, znači 5 €. Eto. Ima svašta dječije, stvarno. 11,90, 8,90, evo za curice. Baš. Ovdje baš sve za curice. 8,90, 92 broje. 15,90, znači od 12 mjeseci 92 broj isto. I joj, vidi farmerice za curice. Šta si ti unuku nešto ponijela? Jesam, oprašim još neki budi. Šta si uzela da vidim? Adin, kakva je slika? Adinosaurus. Ljudi moji, pa šta ti je baka? E, šta sam primijetio, ljudi? Baš sam pričao, smo ja i Mira u vezi dječje ove dohrane. Tek od 5 mjeseci. Znači, ne može ništa prije. A vidite, dječja kozmetika. A vidite, pošto je. A vidite. Gledajte kako napravi. Baš za djecu, no, patkica. Stvarno. Baš lijepo. E sad ću vam baš pokazati za dohranu. Kad djeca imaju 5 mjeseci, ja sam mislio to može i prije, ali ne? Evo vidite. Tek od 5 mjeseci. Na svakoj piše od koliko mjeseci. Vidite. Ovo je već od 6. 5. Otprilike 95 centi, 75. Zavisi i koliko je, recimo ova je 125 grama. 125 grama. Dok ova je 190 grama od jabuke. Ova je 1,5 €. Ovo je bundave i krompira. 190. Znači, 5 €, 190. Ovo je od Blitve nešto i od kartofel i špinat. Ajde, 95. Sve petica. Evo, ovdje već šestica. Znači, po 95, 1,5 €. 1,55 €, 1,35 €, 1,45 €, 1,65 €. Znači kako koji. Ovi od 1,65 €, oni su 220. Špageti bolognese. Evo ovo za piti kao sokovi. 95. 85. E, ovo je kao čokoladice. Vidite. To je jednu godinu 35. 40, 45. Ovdje ima isto kao smoki. 1,15 €. Evo nešto sa sirom, kukuruzom,
kompirom, pomfrit kao euro 15 isto. Euro 85. Mislim, nije jeftino. Ali, 95, 50 grama. E sad u Hrvatskoj zgodno. Sve pretvoriš to u euro i onda je zgodno proračunati koliko je. Lutko, jel imaš šta? E, da te ne umetam. Evo maramice. E, 80 komada. Euro i 95. Ili 30 komada 85. A imate ove po 4 pakla. 3,25. Od 80, vidite. 3,25. To su DM-a. Mi kad kupujemo, za malo kupujemo tako te, s tim da kupujemo one senzitive, one su i blažnije i povoljnije su. Evo za WC ove ulošci, euro i 95, 2 komada. Ovi su opet 2,95. Isto 2 komada. A ne, to je, ovo je dupli, znači ovo je dignuto odavde. Znači, jedan komad je euro i 95, a 2 komada su 2,95. Šivači. 52 pranja, euro i 85. Znači, euro i 85. Lenur, 2,45. 38 pranja. 2 eura i 45. 46 pranja. Sedam pranja, euro i 75. Ne, 32 pranja, ovo, prostite. 32 pranja. Znači, 32. Dođe euro i 75. April. Euro i 95, ne vjerujem da je litar, ali vidimo, a nije litar, 9 dici. Ali to je dobra cijena, to je dobra cijena. Evo za mašine za suđe, a i to je malo sad poskupilo, malo je skuplje, to je to malo skuplje sad. Šampone za ruke, euro 35, i to je malo poskuplo, nije puno, ali malo je. E, kreme za ruke. Recimo, ovo je jako dobra krema, ljudi. Neutrogena. Jako, jako dobra za osjetljive ruke, jer imate problema sa rukama, jer ljudi, žene koje rade, recimo, da li kao sobarice ili u kuhinji, ovaj krema je jako, jako dobra za ruke. E, ona, sam da vidim koliko je, 2,95. Ona zna biti od 50 ili 75, bude ista cijena. Ali prije je bilo nekih euro i 85, 2 eura, malo je otišla. Ove druge neutrogene nisu loše, ali ova je najbolja. Za mene, opet kako kome, meni je najbolja. I brzo se suši i jako je dobra.
Ovo. Evo, ovo je za žene. Ovo je za žene. Ovo je carstvo žena. Ovo je carstvo žena. Evo, ja ću vam snimiti parfeme. Jer ja sam oko toga. Ovo je nešto sve jeftino, koliko ja vidim. Ovo je sve nešto jeftino. Nema nešto često. Četkice za zube. Euro je 85. Euro 25. Euro 65. Pa dobro, to je malo poskuplo. Ali imate isto ovih, evo, malo jeftiniji koje su po 95. Malo su, ali tu je to. Koji gram, ništa, naravno ništa. E, ove električne četkice za zube. Znači, ima ih od 10 eura, 19 eura, a ima ih i po 50 i 60, i 70, kako je. Gdje nam je se Mirjana izgubila? Mirjana nam je otišla negdje. Hvala na suradnju, baš si mi pomogla. Hvala i drugi puta, bilo mi je drago. Joj. Pa šta se ti uvatila? Ti ne veš unuku da ne kupiš ništa, a? Nema nešto. Danas nije neki izbor, ono da sam baš toliko nešto mogla kupiti. A, evo čajevi, viš. Razne vrste čajeva. Mira, pozdravi Raju, eto. No, stvarno svakak iće. Ti si puno lutala. Pošto je gotov? Pa ja, gotov, šta ću ja tebe, ti ne mogu te dočkat. Ne je vremljube. Pa, aj, ne čekaj, ovdje da vidim. Evo ovdje ove šampune, nisam. E, ljudi, samo sam ovaj vidio šampon, pa sam vam htio reći. Ovo je jako dobar šampon za kosu, ali jedino što se posle desi. Dobijete perute od njega, ali je dobar ako imate problema sa kosom, jer znam da u apoteci ga isto preporučuju u slučaju da vam se desi da imate bilo kako opadanje kose, kažu prvo taj, probaj pa onda. Mirjana, ćemo li ići? O, vidim odli. Sad sam ti tu trebao. Ali lijepe su, gledaj. Kaže bio. Neka se crta ljudi. Kaže, jel ti čovjek kaže sunce moje? Kaže, ma kako ne kaže sunce, jel ti tvoje? Mira, pozdrav Raj. Ja ti ljudi kad me nije čekao. A ko će te čekat? Ja, evo, a ja došla, vidite mi glavom i bradom. I on kaže, ajde, djavi. Ćao, Raja, ćao. Svako dobro.